Dobar dan. Dobar dan. Jel me poznate vi? Da. Ja sam došao... Neša. Neša, da, ja sam došao s obzirom na jučerašnje događaje na koje mi nismo pozvani. Ne znam kako je to bilo. Ja samo 40 godina radim ovaj posao, tako da pretpostavljam da ste znali da imam i radio i portal. Pa, da budem iskrena, nisam se setila jer je sve bilo u žurbi, sve da krenem, da otvorim, da krenem sa radom. Tako da, oprostite. Dobro, jeste vi... A vlasnica, da, da. Da, jeste vi zvali medije? Ne, mediji su mene zvali. Pikan, ali i televizija Pirot su zvali. Ne, ali odakle su znali da dolazi gradonačelnik ovdje? Gradonačelnika sam ja pozvala. Kad su mene pozvali mediji, da hoće da dođe da odrade jedan prilog, zbog helpa i zbog svega toga, ja sam onda poslala pozivnicu gradonačelniku i help Niš. Dolazila je Stanislava. Tako da je... Odakle medijima informacija bila? Neko pa im je javio? Pa znam, znali su, Pikan Ali je znao iz razloga što su me oni par puta ljudi zvali da dođu da odrade prilog, međutim meni nije bila stigla oprema, cela. I onda sam im ja rekla da će da bude tad otvaranje 12. I onda je ona rekla, ajde onda da iskombinujemo, i Zoran iz televizije Pirot i Irena iz Pikanala, da iskombinujemo, bar da odradimo prilog. Tako da je sve tako ispalo. Pa vidim da su i portal ovaj od... Pirotske vesti. Da. Da, da. A vi ste njih zvali? On mi je... Vita mi je zet, Saša mi je sestrić. A, to je išlo po rodbinskoj liniji? Da. A mene se zaboravili... Pa izvinite, izvinite. Naredni put ću da vas pozovem. Pa ne, evo, ja sam sad došao. Mi imamo dobru saradnju sa Helpom. Tako da mi je bilo krivo juče što nismo bili. Izvinite, stvarno. E, na primjer, za RTS nisam znala da će da dođe. RTS je sam došao. Ovo je, pa vidjeli su prilog, evo, sad su došli. Ma i juče su bili. Pa dobro, čuli su oni međusobno jedni drugima, ali to nije tema, neću da vas opterećujem time, jer je jako bitno ono što radite. Vi ste pokrenuli ovaj posao? Da, da. Kada? Pa ja sam konkurisala kod Nacionalne službe za zapošljavanje, firmu sam otvorila još 5. juna. Aha. Još, firmu sam otvorila još 5. juna, ali sam čekala opremu Help da mi dostavi. Oni su mi januara zadnju opremu donirali i onda nakon toga... A šta su vam dali? Ajde, pokažite me. Evo. Odlično. Ja sam čuo, Stanislav, mi imamo odličnu saradnju sa njim. Ovo su vam dali. Dva radna stola. O, bravo. Dobro, ako ovo zovu za biznis. Da. Aha. Da. Pa evo, pravda ti kajem, dođe RTS, pa... Ме си нешта показува да снимуваш. Аха, ево га код мене е. Аха. Е тоа Станислава. Аха. Аха, аха. Аха. Угу, угу. E, pa vaš. Važi, ja kažem, mi je bilo sve u redu juče. Super, važi, važi. Važi, važi, hvala puno. Važi. Aha. Važi. Jest, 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 jest. Važi, čujemo se. Važi, ćao. Ja sam mislio da je Stanislav, jer sam se čuo sa njom bio. Ne, ne, nije, nije. To je to. Dobro, žao. Sve sam vam rekla, znači. Da. Žao mi je što nismo bili juče, ali... Ispravit ćemo grešku. Naredni put. Dobro, ništa, hvala vam lepo. Molim. Vaše ime i prezime. Biljana Živković. I u buduće? Ništa, imat ću vas u vidu kad god bude neka naredna... Niko nije uticao na vas da nazovete ili nazovete? Ne, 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 ne. Kako baš mene da zaboravite? Eto, desilo se. Izvinite još jednom. Da vam verujem.
Verujte mi. Želim vam sve najbolje. Meni je bitno da ja budem medijski... Ne, ne, u redu je, bitno je... Pokrivena. Naravno, to sam razumeo da je bitno, ali je i nama bitno prema... Upravo to, znači... Posetiocima portala, prema Helpu, prema gradonačelniku, da objavimo njegove aktivnosti. Znači, meni je bitno da ste bili vi, ali eto, desila se. A Vita vam je šta? Zet. Zet? Da. Dobro. Ništa, hvala puno. Prijatno, evo ruka. Sve najbolje.